Dragi zornjaci, ovoga puta razgovarat ćemo o jutarnjim ritualima. Ko šta jede, kakve rituale i navike imaju u jutarnjim časovima, hajde da čujemo šta su građani misle. Sunčan dan, divan dan, dobar dan. E, može jedno pitanje? O navikama, jutarnji rituali, pa izvinjavam se i ja vama. Mama, može jedno pitanje? Ne može. Šta prvo uradiš kada ustaneš? Pa, sredim se. Šta vi uradite prvo ujutro kada ustanete? Svašta ona za javnost. A, pa dobro. Ne, pa. Ali šta? Pa. Zornjak? Prvo ukupatilo. Prvo ukupatilo. A vi? Pranje zube, češljanje, umivanje, tuširanje i tako to. Pa onda u šetnju. O, milina, penzija. Baba nema penzije, to je strašno. Ali šta će? Joj, dobro, barem lep dan danas da uživate. Dobro. Mi nismo odavde. A nema veze što niste odavde. Šta uradite prvo kad ustanete? Popijemo kaficu. Zrano da ih nemam, ali pokušavam da ih stvorim. Nisam doručkovala zadnje dvije godine. Ćao. Može jedno pitanje? Operem zube. Dobro. A da li imate nešto što vam priradite što drugi možda ne rade? Ne, sve normalno. Dobro, da li znate šta je zornjak? Vaš program ujutru. Prepoznali su me. Wow. Šetam kuću. Šetate? Da, da. Imate kuće? Da. A gde je? Kući je. A, sami ste danas? Da, da, da. Pa prvo odlazim u kupatilo, to mi je prvo jutarnji ritual i nešto sa jajima. Evo sad ću vam na sunce, čekajte, evo ovako. Da. Nikakav nema jutarnji. Pa ujutro kod ustanete šta prvo uradite? Pa prvo odim u toaletu. Ostavili ste kolica ovde. Evo vidite, i tako narod sad uzme i odvede. E, ko je šiša? Pa neko ostavlja ovde. Umijem se i popim kafu. Da li držite neke dijete? Nažalost, ne, a trebalo bi. Pošto volim da jedem, ja sam se ponovo ugojila. Jaj, kada ste krenuli prvi put da se gojite? Pa, oko 35. Ima nade za mene, onda još uvek. Šta prvo uradiš kada ustaneš ujutru? Ustanem, operem zube i krenem na faksa. Evo ih momci, gledaju me. Uvek me gledaju. Znala sam da me dozivate. Tako, jaje i sve ostalo. Da. Čim otvorim samo oči. Jedno jaje. Da. Možemo mi više, ali tako, navikli smo. Umijem se, skuvam kafu. Sve zavisi. Od čega? Pa, kako ustanem. Šta uradite prvo kad ustanete ujutru? Ja. Dorukujem i tako. Lekiće popijem. Operemo zube. I to je ritual. Evo, pitat ćemo tvoju mamu već kad se zapeo, evo. Nemam ih uz decu, samo deči jutarnji rituali. Koji su to? Šta prvo radite kada ustanete? Prvo kad ustanem, pa ništa, sredim decu, pa onda sebe. Turska kafa. Obavezno, da, znači. Da, i čašu vode. Šta vi inače radite ujutru? Koji su vaši jutarnji rituali? Pa, čitat ćemo i vaše komentare na Instagramu. Ćao!